pre svega sve bih pozdravio sve dame od 7 do 77 godina i da kažem da nam ovo treći turnir, osmomartovski, što kaže, napredujemo polako, ali sigurno. Turnir će se održati 15. zbog termina i zauzetosti drugih klubova, tako da to nam neće omesti da imamo dobar broj igrača. Pozvali smo dosta, očekujemo tri grupe po 20, znači bit će oko 60 učesnika, od dece od 1. do 4., od 5. do 8. i odrasle. Igraće se u tri prostore, koje su super što se tiče mog mišljenja. Uslovi će biti odlični i nema razloga da ne dođu što većem broju.